svi oni koji se bave poslovima organizovanog kriminala, koji očekuju da bi ovaj deo naše zemlje mogao biti koridor za transport nedozvoljenih sredstava, za širenje organizovanog kriminala, ne treba da budu zadovoljni danas. Jer vojska u modernom društvu nije samo garant suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Vojska je i činilac međunarodnog kredibiliteta svake zemlje. Vojska je ključni činilac stabilnosti, ali vojska je takođe jedna od ključnih instrumenata države u borbi protiv organizovanog kriminala i terorizma.